Zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Zelenilo primili su poslednji put aprilsku platu. S obzirom na to da većina proizvodnih radnika prima između 20 i 25 hiljada dinara na mesečnom nivou, bili su prinuđeni da proglase generalni štrajk uz minimum procese rada. Duguje se negde oko dve plate, nije negde oko dve, nego završeno sa 20. Bit će dve cele plate. Jubilarne nagrade se duguju od 2013. do 2013. godine je isplaćeno, znači od 2013. godine jubilarne nagrade su ostale neisplaćene. Neisplaćene su prevozi od decembra meseca, tako da radnici stvarno rade i ja smatram, ne samo ja, nego uopšteno svi smatramo da je sasvim normalno da se za svoj rad prime neku nadoknadu na vreme. Direktorka Zelenila Ljiljana Tiranić ističe da je niz zakonskih propisa uzrokovao da ovo preduzeće otežano posluje, pre svega zakon o javnim nabavkama, pa na tenderu za uređenje i održavanje zelenih gradskih površina oni nemaju pravo da učestvuju. Tako da smo ostali bez nekih ugovora sa preduzećem za izgradnju grada, sa Skupštinom grada Kragujevca, što nam automatski stvara remećenje programa poslovanja za 2014. godinu. Drugi problem za Zelenilo predstavlja i nemogućnost angažovanja sezonskih radnika. Od Ministarstva financija zatražili su saglasnost još 5. februara, ali odgovor nije stigao iako je sezona u punom jeku. To je jedna od vrlo bitnih stvari za grad Kragujevac, jer vidite da ne možemo da stignemo sve zelene površine da pokosimo, pošto nas ima 79 u celoj firmi, imamo preko 40 sezonaca u normalnim godinama od aprila do oktobra. U proteklih godinu dana zasadi leje i staklenici zelenila tri puta su stradali u vremenskim nepogodama. Zbog toga im sada predstoji potpuno obnavljanje zemljišta uz izgradnju nove drenažne mreže, što predstavlja veliku investiciju. Sa druge strane, zaposleni koji su u štrajku najavljuju radikalizaciju ukoliko do 20. juna ne budu ispunjeni njihovi zahtevi.